Dan svima. Sa mnogim od vas se već znamo, a verovatno ima i nekih novih. Ono što sam ja primetio kada sam ušao, nedostaju nam neki ljudi, a to znači da su se osamostalili, da su navršili 18 godina i nadam se pošli svojim putem i svojim životom. To svima vama želim, da dođete do svog parčeta hleba i da budete dobri ljudi i sastavni deo ove porodice i ove opštine. Želim da se naravno zahvalim vama koji brinete o ovoj deci. Kao što ste čuli, opština Pirot ovo već šesti put za redom organizuje. Lokalni plan akcije za decu između ostalog definisao i taj cilj da opština bude po meri dece i da se brine o svakom detetu na teritoriji naše opštine. Šesti put za redom ovo organizujemo pred najveći hrišćanski praznik Vaskrs i na taj način želimo da vam uputimo poruku da i vi taj praznik treba da provedete u optimizmu i sreći. Protekle godine sam vidio da mi je čak neko zamerio od novinara što sam pomenuo da je to pred Vaskrs, ne znam zbog čega. Mi ovom prilikom ne delimo ljude ni po nacionalnoj pripadnosti, ni po verskoj pripadnosti. Jednostavno, to je praznik koji mi najviše slavimo i koji je najradosniji praznik i nekako je pada u doba godine kada se možda ljudi i finansijski najviše istrpe, a kada naravno i svi žele da taj praznik provedu onako malo mirnije i ekonomski. Ove godine, uprkos tome što je smanjen budžet i što se pričalo o tome da će biti i manje para u opštinskoj kasi, a potrebe su sve veće u svim oblastima, pa između ostalog i oblasti socijale, mi smo ipak odvojili na liniji za lokalni plan akcije za decu negde oko 4,5 miliona dinara, od toga za aktivnosti 2 miliona 875 hiljada. Pored toga podržavamo i vantelesnu oplodnju kao i svake godine sa 1 milion dinara i pomažemo lečenje dece sa 600 hiljada dinara. To su pre svega one usluge koje Republički fond za zdravstveno osiguranje ne plaća. Sve one usluge koje se plaćaju, naravno, dobijate i vi i ostale deca besplatno iz Republičkog fonda. Ovo su one usluge ili za neka pomagala, tako da znate, ako vam zlu ne trebalo, bude potrebno da i na to možete da se oslonite. Od aktivnosti, 2,5 miliona dinara su namenjeni projektima lokalnog plana akcije za decu, dakle sve institucije koje se bave decom uskoro će moći da kandiduju svoje projekte. Ideja nam je da te institucije dobiju našu podršku kako bi život i rad sa decom bio bolji na teritoriji naše opštine i naravno odvojeno je 350 hiljada dinara za decu bez roditeljskog staranja. Ovom prilikom će dobiti rešenju 22 deteta. Odmah posle ovoga možete da podignete taj novac u Centru za socijalni rad kao što je bilo i proteklih godina. Novac u centru je već uplaćen, dakle nije ovo nikakav papir na koji može da se i treba da se čeka, nego je novac već uplaćen. Pošto se prvi put javno pojavljujem u ovakvom sastavu, iskoristio bih priliku da se zahvalim mojim novim saradnicima, gospođici Milici Golubović, pomoćnici predsednika opštine, između ostalog i za ovu oblast, i Savi Kostiću, koji je novi načelnik odeljenja za van privredu. Nadica Idamović i Marija Vasić su već naši stari znanci i stari saradnici. Evo, toliko, hvala vam još jednom, želim vam zaista malo manje briga, čini mi se da je u uvodnom govoru direktorka trebala da bude više optimistična, ne znam šta je razlog, vi se znate dobro, ako imate neki predlog za nas, pitanje, ne morate da čekate, verovatno, da se viđamo svake godine, možda sledeće godine nećemo ni videti, bar sa ove strane idu opštinski izbori, sa ove oćemo, ona će biti kontinuitet saradnje, malo se šalimo, ali želim da vam kažem, ako imate šta god, pitanje, predlog, primetbu, da kažete, možete i sada, možete i u nastavku saradnje. Hvala vam još jednom i deci pre svega želim neku mirniju budućnost kada odrastu, onako ih sigurno čekaju brige i nervoze kao što svi mi imamo.